preskočiš labuda, bit će 20.000 lajkova. Da vidimo. Ajmo! Da li ću uspjeti? Jaoj. Čekajte ljudi. Lajkujte video. Ajmo. Ko izdrži do kraja videa. Znači. Čekaj da vidimo. Ajmo. Jel na 3-4 sad? Ajmo, sad. Ljudi, ovo je najteži izazov ikada. Ako ne bude 20.000 lajkova, odustajem. Ajmo. Jel prešao 20.000? Jeste, jeste. Ajde. Ajmo. 3-4. Lajkujte video. Joj, da smije. Uspio sam! Uspio sam!